Jednoga dana živjela su 3 praseta. Ona su živjela u jednoj maloj kući koja se od slame. Onda kad su porasli, odlučili su da svako ima svoju kuću. Najstariji brat je rekao: ja ću svoju kuću napraviti od cigala. Srednji brat je rekao: ja ću napraviti kuću od dasaka. Najmlađi brat rekao: slušajte, ako se vi oselite, ja neću nikakvu kuću da pravim, ja ću da ostanem u ovoj kući.